Da, gde je moja sloboda govora, znaš, Vili ne govori. Ajde, čuti, brate, krenut ćemo u 14. H, da se vozimo kako smo krenuli. Jastrebac, 14.5. ekipa, prošarana ekipa, MTB Košutnjak, Starčić, moja malenkost, Dule, Pip, Reed from the States. Strale mali. Sima debeli. Mari iz Reke, Dušan domaćin, idemo se vozimo. Nekih 3 km u vožnji uzbrdo, nailazimo na opet domaćine. Ćao. Ćao, lepoto. Eto, imamo i društvo. Pored... kako se zove oni? Guštara? Zelenbaća. Imamo i kornjačicu po neku. Malo dalje u vožnji. Još jedan drugar. Evo ja i Marin imamo neki trenutak mali, pa da vam demonstriramo kako mi naplaćujemo strancima vožnju kroz naše lepe, kvalitetno urađene puteve. Nadam se da imaš tag, da imaš enc. Evo Marin upao prolazi kroz naš pump track ovde. Homemade pump track. Evo nakon 7 km realno. 8,5, eto. Je došlo do pucanja felne i to što se dešava. Tako da, evo sad. Što skidaš drugu? Skidamo. Skidamo sada. Dušan ne zna šta radi. Tako što radi. Nisam menio gumu za trud. Trojka za trud. Na godinu dana kako nisam menio. Skinite taj ventil i idemo dalje. Vrati mi ventil i to je to. Tako je. Sad kad smo ga popravili. Nego šta? Nisam ga džabe dao. Eto. Dva loša, ubiše Miloš. Felna je pukla, razdvojila se. Felna na spoju. Kako tretiramo goste iz inozemstva. Marine, kako ti to lepo radiš? Imam dobru desnicu. A? A evo i čoveka koji u svakom rešenju problema nađe problem. Evo, na tvoje insistiranje upalio sam kameru, pa da vidimo šta će da radiš. Biće da je to dobar izbor. Belijeva koliba iza mene. Danas se ukrštamo na ovom mestu sa trekking linkom Srbije, tako da je ovo neka kontrolna tačka. Ima klope, peče se roštilj. Stari planinari su ovde ispod čatora, nazovimo čatorom. A došli sa bele stene. Krkaju kupus. Sa grebena pa gore prema brdu pa... Dok je ekipa na restoranu i dalje, ja ću laganice dole. Ne ide to danas, nikako.
To danas ne ide nikako. Tako da. Jednostavno ga ne osjećam danas. Nisam u elementu. Ne mogu. Pa neću ni da forciram. Lagano bolje da se prežive. Da bi mogao da se vozi drugi dan. Ne znam ovako. Zagine negdje. Ne, neće poći. Si ga poslo. Go, go, go!
Pazi dole na drvo! Opa! Malo preko prednjeg. Prvo i go. Lagano, lagano, ima do gore, ima do gore. Pravo, pravo. Pravo. Dobar dan. Najgore ekskurzije i padove sam imao kad sam vozio za nekoga. Ovako. I onda kad promašim kanal u koji on uđe, pošto ga planira, a ja ga mašim za toliko, i onda kad sklizne točak u kanal. E, to su mi najgori padovi koji sam imao. Drži desno tu! Ne, idemo tu, idemo pravo, pravo, ali držite desno. Aj, pusti mene! Ipak ja jedini znam put ovdje, je vidi. Tu ide miga, tu ne idem. Evo ga dom! Da. Da, da. Tako se vozimo! Ima neko nešto da kaže? Ma jo. Jesmo ga ispegli. Dobro. Šta je, pa pričica, a? Nije strašno. Gdje ti u malo mleka? Šta njupaš to? Šta njupaš to? Ne znam. Volim ljuto, Što plačeš?
Ma šetio se pokolje babe. E ovako, Dule, imamo problem. Pošto je to čovjek koji uvek nađe problem tamo gdje ga uvek ima, jel te? Evo na ovako grenu telo. Ovaj. Grilovana telo. Pošto mu je, mnogo mu je tvrda, pa će, pa će da bude grilovana telo. Na grilovan lebac. Na smoke di, dimljeni grilovani lebac. On će da maže Nutelu.